da mi neće voda smrznut. Ali trebala sam stiropora, šta stavit će? Gdje će ono? Aj, ček sam afeta! Mleka na feleketa! To što je u mom šaftu! Nogu sam slomila! Ne valja tu! Ne, ne, malo, malo dobro. Više! Lijevo, desno! Sad. Desnije malo! Dobre, dobre, vidim! Eto, fikrete mi, jesre, idu, silazi od ozgo! Eto me. Škrlja kamere moram ugrađivati da bi radila svoj posao. Ženo. Žene, hajte, hajte. Ustala bi ja da vas dočekam, ali ne mogu. Malo ću i ovu ispruš. Draga mliko fleketa, što se šarafeta bere po balkonu? Ma, ugrađivala mi kameru gore da vidim bone. Koga ima vani? Pa ne znam sama kako ću 3 sedmice mi doktor rekao da moram u kući bit. Pa šta me svašta umahali može pronašit? Pa kako si bona? Nisam dobro, kako ću bit dobro? Sad vam kažem da ne mogu 3 sedmice nikud hodat. Vi me pitate sam li dobro? Psihički nisam dobro. Boli li te noga? Pa noga dobro je, ne boli toliko. Ne smijem pomjerat. E, šteta. Rapita čeri, silazi od ozgo! Pa šiti još trasnit, pa ko će mi strašćele skupljat? O majko, šta me snađe? Pa šta si radila iznad moje kuće? Išla malo gore da vidim slučajno vjetar puno i uletila. Vjetar puhno srce, drago. Da se pomirim s mjesta moglo i gore, ne daj Bože da si mi cijev pukla. Gdje bi našla vodoinstalatera? Ako ne znam živa kako ću prideverat, da sam ja u kući, a narod vani hoda. Nemoj se sikirat, bona, pa. E, ne, to svi će tebe doći obić, bona. Ona, ne moraš nikudi, svi će tebi doć. Pa dobro si, doće me obać. A ne, to vidiš, doće ti svi. Ako se toga ja nisam sjetila, pa to je dobro. Doće mi svi sela, pa sad kakvi ću tračeva skupit. Šrafitaćen, donesi mi rokovnik. Što sam nažalost išla i da obađem. Da vidim kome sam ja bila, ko će meni doć. Ako mi ne dođu da veliki x stavim. Hedija ćeš dobit. Jel mi to hedije donijele? E, pa kad su tvoje kone došle prazni ruku. Dederen, da vidim. Evo. Happy birthday! Evo ovo, fikreta. Drogo, fikreta. Nisam imala druge. Pa nisi rekla da je leptija. Šećer i kafa, standardno. Nije vala ni ona meni nikad više donijela. Baci pola kile. Oh, mu jasira boga mi si se ti potrudila. Kaže, šećera i kafe, se ja sramotim. Bona, žao mi je. Ovaj sok od naranđe je dobri. Uj, lokuma. Pola kile kafe, kocke. Šta je ovo? Pa papuće vidi steko kod tebe. E, pa znamo jesira ubost. Baš su divne. Ješ se puno kretat, rekao pa da ti bar noge budu zgrijane. Sad ste iste. E, Fikreta, pazi se, sad i ja mogu gađat koji mu jesira. Vidj šta su mi fine. Viš narod će mi hedija donosit. Vidj šta mislite, hoće li mi sada doći iz Amerike da me obađe? Hoće, Maksu, zbog tebe. Pa ne znam baš može li ona radi. Žena bi morala kartu kupit. Moja srena, zovi Tinju, kad se budete čuli, reći joj da mi ponese. Ona je čito sa nešto ja volim, o tamo je li njihovi sad kiša. Zna Stacy šta ja volim. Možda će i ona doći da me obađe. Ona će sigurno dolara donijet. Dobro reću, ali ne vjerujem, nije stić. Nema veze ako ne stigne, produžit ću ja bolovanje. Hvala vam za ovu početnu hediju. Mujete me zaboravit, bone, pa ne mogu ja ustat skuhat, donesite mi šta godaci. Oh, moja hod, napravit ćemo, donijet ćemo. Napravit ćemo, donijet ćemo. Mujesira, one tvoje pite, dobri. Poslaću ja po Amiru. I sar mi, urmašica, ako budeš slučajno pravila, baš mi nešto. Sam i ruhale. Šta se ti ne skiraj. Samo ti nama leze odmaraj. Samo da ja vidim da mi ko ne ide. Ako ovako budeš ugošćavala, niko ti neće ni doći. Šrafeta čeri, signal se izgubio, trči gore.